Imam nešto da vam kažem. Nešto je jako bitno. Kao što vidite, nije me bilo mnogo dugo i... Zeleni ekran! Čekal? Zeleni ekran? Zašto je ovako zeleni ekran? Zelenkast. Čekaj da ga popravim malo. Zeleni ekran! Eto, imamo zeleni... Šta uradilje? Imamo zeleni ekran. Znači sada mogu da vam pokazujem neke stvari, ali nema veze, nebitno. Gdje sam bio svo ovo vreme? Imam nešto da vam kažem, ljudi. Što mi je jako teško. Sad ću da vam pokažem. Crkva mi je... Jako mi je teško ovo da vam izjavim, ali crkva mi je grafička! Ček, sad ću da vam pokažem. Kako da znate kad vam je crkva grafička. Jer vidite, ljudi, ovo je grafička kartica. Ovo ovdje. Jel možete da nađete gdje je crkla? Ajde, daću vam 2 sekunde. Čekaj. Ovdje! Ovo je treba da izgleda kao ovo. Pregorel. Nestalo mi struje, izgorela mi grafička. I ovo isto deo grafičke, ovo je bakar. Mogu da ga prodam za 1 žvaku. Zato, sponzori, pozovite me. Grafička mi je crkla. Nek neko sponzoriše da imamo grafičku, da možemo da snimamo klipove. Inače, Squid Game sezona 3 izašla. Ali, to je jedan mali update za vas. Šta znači za naš kanal, pošto nemamo trenutno grafičku ovaj mjesec. Snimat ćemo klipove, više vlogove i te gluposti. Znači, ako imate neku ideju za klip, napišite u komentaru dole. Također, ajde da počnemo jedan trend. Hashtag Merlin Mačak Klip Kilj. Jel tako nešto? Vjerojatno će biti Merlin Mačak Klip Kilj. Postavite klipove na TikToku i na YouTubeu sa tim hashtagom i ja ću da reagujem u sljedećem klipu na vaše klipove. Znači, ako želite da budete u klipu, slobodno. I to je to, ljudi. Znači, počinjemo opet da snimamo klipove. Danas nemam nekakvu ideju, ali ću snimiti malo Squid Game klipove. Znači, uživajte u životu, pišite u komentarima kakve klipove treba da radimo dok se ne vrati grafička. I još nešto. Gihun! Ćao, ljudi, subscribeujte se.